Ja sam Katarina Žikić, volonter Nurdora. Nurdora. Katarina, recite mi, molim vas, današnji dan, obeležavam svetski dan borbe protiv raka, prvenstveno odnosi se na decu obolelu od raka. Ovo je prvi put u Pirotu da se na ovakav način obeleži ovaj zaista značajan dan. U 13 časova ćemo imati priliku da svi zajedno pustimo ono balone i pošaljemo pozdrav deci koja se bore protiv ove opake bolesti. Recite mi nešto najpre o organizaciji Nurdora, a onda i o posebnosti ovog dana. Ovako, Nurdor je nacionalno udruženje roditelja deca obolela od raka. Osnovano je, postoji već 13 godina. Mi smo njegovi volonteri. Danas obeležavamo svetski dan deca obolela od raka. Obeležavamo svetski dan deca obolela od raka u 22 grada Srbije. Pirot prvi put učestvuje i to je stvarno velika stvar i mnogo bitna. Na današnji dan nosim obeležavanja svetskog dana deca obolela od raka. Počinjemo i sa našom kampanijom koja se zove I ja se borim. Kampanija ima dva cilja. Znači, prvi cilj je da obavestimo ljude i da informišemo ljude o tome šta su maligne bolesti kod mališana. Drugi cilj jeste prikupljanje sredstava za izgradnju nove hematoonkološke klinike u Nišu, u kojoj se leče i deca iz Pirota. Znači, to je hematoonkološka klinika koja pokriva lečenje dece sa juga. Taj projekat je naš glavni cilj trenutno i svi prihodi idu u tom cilju. Pa recite mi, danas koliko smo dobili u obaveštenju, bit će i prodaja neka, gde će sugrađani koji budu prolazili ovud i budu zainteresovani za ovu akciju moći da taj prilog koji daju, namenski zapravo, bude upravo za izgradnju te klinike u Nišu. Tako je, znači danas postoji ovde naš štand, Nurdorov štand. Na tom štandu ljudi mogu da nađu naše magnete, licidere i bit će ovi baloni. To je neka simbolična cena 100 dinara. Kao što sam rekla, znači sav taj prihod ide za izgradnju nove hematoonkološke klinike. Oni na taj način doniraju i pomažu izgradnji klinike. Osim balona, koji isto tako mogu da kupe za 100 dinara i rekli smo pustit ćemo ih u jedan kao znak podrške i za mališane koji se trenutno bore, ali i za mališane koji nisu uspeli u toj bici, nažalost. Takođe, ako neko želi na neki drugi način da pomogne, on može da pošalje SMS poruku na 1150, koja košta takođe 100 dinara, ili na našem računu da stavi svoju donaciju. I to bi bilo to.